Gdje ste bri ljudi, sa vama je Speed Games i on bi volio, ali nije, sa vama je Magi Games. Eto, sa vama je Magi Games. Ljudi, tako da krećemo, igramo Hunger Games na Mineplexu. Na ovom novom kanalu već imamo 13 subova. 13 subova, što je inače ekstra. Krećemo. Treba sam malo smanjiti, pa ne se. Begaj! Inače neću odmah napadat, i hoću bogam. Vidim lika jednog, ne vidim šta li ima od oružja. Ali ću ga sve jedno uništiti. Ne vidim Jure iko za mnom. Ej! Sam ja tu upravo prošao kraj lika. Majno ga. Aba ti si gotov. To lutko prati. Dođi, odi, bubi, dođi. Tim, no. Nema timova. Eto. Malo ovdje, nema. No, tim. Nisam mi još ljudi u Hunger Games igramo timova, idemo mi ovako. Evo ga. Evo sam reći da nije dobro. Jepo! Šta je jači? Moje ili ovo? Pa isto. A ipak ću mi ostaviti šekiricu. Trebamo mi jest, ne vezi. Šargaripa. Pa mislim da sad imamo da enchantment table. Opa! To uvijek izna. Idem uvijek ovdje ja. Kill! To te ja pitam. O, je da sad. Op. Ima jači chest, please. Op. Sad smo ekstra obučeni. Još da nam je da možemo ovdje. To. I ovo pozmijač. To te ja. Chest plate ćemo probat. Ako ne mognemo dohvat. Ali čisto sumnjam. Čekaj, moramo mi jest. Ma daj malo. What the fuck. Idem na bom. Kako mi zbom. What? Nema me. Trebao. Kad te neće. Ma, boli me briga.
Nema. Inače sad imamo ekstra mač. Opa, sad su pokušali na ovom. Idi. Supply. Psu. Gdje ću im. Dođi. Ne pitajte druže moj. Od tac. Moj druž. Moraš ti to pokušam. Čekaj, aj ja sam ostavila onaj čamac. Sam imao čamac ovo, što se ne sjećam. Gdje napan? Frajer. Šta ćeš sad? Dođi sad. Dođi tac. Odi tac. Dođi. Ne mreš me pod vodom odguravati. Moraš ti odguravati, ali to je neka stića. Prc. Sad vezi. Nema vezi. To će biti na vezi. Vidim bi ovaj čest kakav je on sreće. Treba mi fishing boat, jest? Da sam imao već. Još kad mogu chest plate da ću. Evo jednoga jedan za nos. Da nema on ne čitamo. Malo bježe. Ti mojiš dobro ništa. Ti dobro moj buraz nisi imao. Pa ništa. Totalno ništa. Propao si ti duže. 110. Komu? Nalazi. Prilaziš, a? Deathmatch. Opa. Ušli smo battle u deathmatch. Još kad se ovoga lika i jebeniš. No. Evo ga. Ovaj već 60 blok. Ono zgo dolazi, da. Samo doći, da nam se još jednog riješ. Kako smo ušli to deathmatch kad nas je 3-4 lika. No, pojma. A uglavnom znam da sad smo mi nadalje. Ne smijemo jednom onoga što smo htjeli. Znam da sad mi ne smijemo ići, pošto nam neko će na uletu clean up. Ne moramo se čuvati. Jao, da ti ga na. Djelba jedan. Ovo se oporavimo. Znači, dobro smo obučeni. Op. Imam ti tvog džukela.
zeznu me bandikem, prestanem na 10 minuta snimati. Ali dobro, možda bi izgubili. Treći smo bili, što je ekstra. Ovaj pobjedio je, svaka čast. GG. Znači, sljedeće skupljamo za ovaj ekip, pa ćemo imati ova 3 Z. I onda imat ćemo ovu stranu. Svega ukupno nam treba negdje 7000 koinca, mi već imamo 2000, to je ništa. Da li da ljudi još idem igrati još jednu partiju, nema blage veze, ne nešto kratko odigrati još jednu partiju. To bi moglo da bude, vidit ćemo, čak, bla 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 bla, igramo Runner. To je moja omiljena mini igra, ako ste me pratili na Speed Games kanalu, znate vjerovatno da sam mislim od ovih, ne kažem sam najbolji u nju, nego da sam najbolji od ovih što ja znam igrat mini igara. Gledaj ti sad, laguje, sad sam spao na treći sprat, odnosno krat. A kad laguje, čuj, tako da bude. Ništa ljudi, ovo igra ponovo mini, ovo nećemo igrati. Evo nas ljudi, igramo Sky Wars, odnosno Wars, Sky Wars. Eto nas ponovo. Ovdje moramo sada budemo u top 3, ne budemo propade epizoda, mislim ono ne, propade se tiče Sky Warsa, dobri smo bili u Hunger Gamesu, baš smo ušli u Deathmatch i još treći smo bili, jednog smo mi ubili, što je ekstra. Onaj klip što sam ja sinoć rekao da će imam možda 10 pregleda na njom, zeznuo sam se, imao sam 16, ne znam kako, jer imam 13 subova. Eto. Ponovo svi iz početka. Kad dobijem ovako loše stvari. Sad ne znam, da li idemo majnjat, odnosno da kopamo. Ili da, onaj kopat ću, mi smo tako nekako. Jel udar upa? Nije? Upa. Ovo ću sam ću napraviti Diamond Sword. Eto. Opa, nećeš mi sila. Ja nećeš. Nećeš mi da zezam tuže. Wow, mogu sam se zeznuti ja sam. Koliko malo 3, to nam ništa ne znači, a nema vezi. Imamo bare za Diamond Sword, što je ekstra. Tako, pravimo Swordić, naš lepi Sword. I idemo na Bridge. Jer može je bio u neko već pokupio često. A druže kad skupio često je preskočio sam nešto. Jao, zamal da kladnimo. Tam bez zamal da put. No mi samo lik. Da ovaj nije lik uspio. Preživio. Ošao ga je. What? Jao, ja se pokušam da... Ovo je jači. A jaba, jak chestplate imao. Lik me sašio do kraja. Nema veze ljudi, bitno da smo mi pobjedili mislim ne pobjedili, bili smo u top 3 Hunger Gamesu i to bilo to, vidimo se sljedeće i čao!